baš smo imali više od 70% dece naših đaka, bilo je dece romske populacije. Međutim, u poslednje vreme, kako je zakonom raspisano da znači sva deca idu po redovnom planu i programu, mi sad imamo četvrti razred osnovne škole koji je isti plan i program kao redovna škola i znači sad imamo manji upis romske dece od osnovne škole. Imamo decu u romske populacije od petog do osmog i srednja škola, znači tu su oni u većem broju jer je to još uvek bio onaj stari program koji je bio mnogo lakši u odnosu na redovnu školu. Ali poslednjih godina su nam baš ovo manji broj romske dece, a mislim da je ranije godine, baš kad sam ja došla ovde u školu pre 16 godina, onda je i Evropa i cela država obezbeđivala pakete hrane, zimsku garderobu i znate da onda u romskim porodicama je bio veći broj deci, svako dete dobije paket hrane, paket garderobe i onda su roditelji bili materijalno bar obezbeđeni neki mesec s tim stvarima, tako da ja mislim bio i jedan od tih uslova. Ajde da iskoristim priliku da ovo bude kao mala konferencija za novinare. Dolaza gospodina Mihajlović, čovjeka koji kada je obrazovanje u pitanju, s obzirom da je profesor, i koji dosta toga može da uradi u onim relacijama republičkim. U kojoj meri vi njegov dolazak možete da iskoristite za unapređenje vaše nastave, za eventualno rešavanje nekih problema, odnosno šta je akutno i aktuelno kod vas što bi mogli da prenesete gospodinu Mihajloviću? Trenutno same škole nemamo nekih većih problema, ali je problem kada naša srednja škola, deca koja završe, veoma teško se zapošljavaju. To je njihov, mislim, najveći problem, pa čak imamo neku decu, završe jedan smer, pa da ne bi sedela baš ono kući, dođu da se prekvalifikuju, pa su opet u još 3-4 godine, bar imaju neku obavezu, sve to u nadi da će možda kasnije da imaju veće mogućnost za zapošljavanje. Vi imate uslove ovde, dobili ste i onu učionicu. Da, imamo sve, baš, u stvari uvek nešto treba, ali iz većini slučajeva imamo sve stvari, ono što je potrebno bar za neki bolji rad, odnosno na druge škole. Znam šta vam treba, sportska hala ili sala. A to je problem već godinama. Došli smo na ideju da pišemo čak i nekim ambasadama koje znamo da daju neka sredstva, pa ako možemo iz te strane da nam izađu u susret, bar ono da kažemo skupljamo dinar po dinar, ako može, bar neko malo, pa da vidimo šta ćemo. Lokalna samouprava takođe dosta čini. Pa naravno, s njima super, imamo saradnju, uvek su nam izašli u susret bilo šta da smo tražili od njih, tako da se nadamo i dalje i saradnju kao što je bilo do sada. A kod njih im obrazovanje? Kod nas u školi. To su u početku, kad smo pre 6 godine, to je bio prvi tim koji je nastao ovde u našoj školi, kad se krenulo sve sa inkluzijom. Bile su 4 koleginice, sada se priključuju i mlađe koje dolaze. Članovi inkluzivnog tima su Slađana Mitić, koja je koordinator inkluzivnog tima, Slavica Mitić, profesorka, evo da vam se pohvalim, koja je pozvana iz Zavoda za unapređivanje obrazovanja, da učestvuje u pisanju knjige što se tiče muzičkih stimulacija u radu sa decom sa autizmom i deca koja ima problema prilikom razvoja govora. To je još Radmila Malinov, Marijana Kostić, Bojana Đorđević, ali to su znači oni koji su glavni u timu, s tim što u rad inkluzije uključeni su svi naši defektolozi. A sad smo u planu, poslali smo pisma srednjim školama kojim je potrebna podrška, da kažemo, za pisanje IOP-a, pošto i u srednjim školama redovnim ima dece kojima je potrebno plan i program po IOP-u, tako da ćemo i njima da izađemo u susret.